držimo palčeve šta god da se dešava. Kako zbeš to? Okej. Okay. Prvi čovjek. Znači, vidi, žene su malo veće. Prvi čovjek koji treba da priđe k meni je Milan Kalinić. Hvala. Nemoj pustiti ti goluba, molim te, hvala. Pa neka priđe Kristijan Jovanov. Čovječe, ali ću ti reći poslije šta je. Kristijan je logama, pa nek priđe Vanja Marković. Ajde, Vanjice, sredo, što takva faca, odpuzna šta se krije kod mene. Tomislav Kramarić, pa Mirjana Kostić, pa Ivan Marković, brže, brže, i na kraju Milica Radošević. To je prvih šest ljudi koji šta idu u kuću. Ali svoju skupa sa Milanom jeste. Vaše, prestate tu, vama hvala, jedan aplauz, ne bi vas više zadržavao. Ovo je prvi 16 čeras. I nadam, ja sam, ovo nije bilo u redu. Kako se ono kaže, Ana, u ljubavi i ratu sve je dozvoljeno. Gle kako te ljubi, mene se ne usudi. I meni ću za bolje. Doviđenja. Ništa, dječica, u kuću, svako svoje kuće treba ići. Zna se sada već Maco, ko ide u koju molim, kuću. Ne, ne, molim ove. Ja imam, a? Zagoli me. Maco, ja moram da ti priznam, da. Od Ramba drugi deo, ja nešto surovije na televiziji nisam vidio. Halo, dobro je, molim. Ajde, razlaz, dosta, nemojte da moramo osiguranje spati.